ž, s. Nema, pa neće ništa da kaže. Ništa. Pa nema ko, Goco, evo reci, ko, ne, nema niko, mi smo tu, kuće su svuda, okolo, svi su... Ako može, pokušajte, inače u Kraljevu ništa. Ajde, važi. Nije Kostović Stevanović. Ma Milija? Milo je Kostović je bre čovjek. Molim Senka. Gracias.